Pevač i nekadašnji zadrugar Savo Perović otkrio je neke detalje svog prijateljstva sa Lunom Đogani. Lunin suprug Marko Miljković u početku nije podržavao njihovo druženje, a Savo sada otkrio i zašto. Marko to nije podržavao misleći da ja svaku Luninu ideju podržavam, pa se to vodilo kao kakav ti je to prijatelj kad te ne kritikuje. Moja tajna je bila to što nisam želeo da je kritikujem na javan način, da se to vidi. U realitiju sam koristio trenutak kada nas kamera ne snima, da joj saspem sve u lice, ali to niko nije mogao da vidi, rekao je on za Informer. Kako kaže, ne bi se ponovo vratio u realiti. Ne, uvek ponavljam, da sam zahvalan produkciji što su mi dali šansu za tako nešto probam. A da bi se vratio takav format, ne. Nisam profil osobe za tako nešto. Nudili su mi cifru, ali ne postoji novac za ovaj tip realitija da bi se ja vratio, zaključuje Savo.